danas, ljudi moji, saznajemo koje poslove Bravleri iz Bravl Starsa rade. Bravl Stars je velika igrica, tako da mislim da svaki Bravler ima svoj određeni posao. A ti odmah upali subscribe i like ako imaš svoj omiljeni posao koji bi voleo da radiš. Idemo u video! Jedva čekam da saznam moji omiljeni Bravleri koji bi posao radili u pravom životu ili u Bravl Starsu. Sada ćemo da pustimo da saznamo i vaše omiljene Bravlere šta oni rade. Tako da, ajmo da vidimo. Prva je Shelly. Ona bi bila ubica, what? Ja bih rekao da bi bila policajka, brate mili. Ne bih rekao da bi bila... Aaaa, Dita bi bila... Da, ona bi bila životinski trener. Colt, logično da bi bio šerif. Bull, šta bi bio Bull? On bi bio šef, odnosno šef kuhinje, what? Brock bi bio gamer, okej. Brock bi ja bio, ljudi moji. El Primo, logično bi bio wrestler, odnosno rvač. Barley... Bartender, odnosno brate, konobar, logično, pako. Marijači, čekaj, pa šta je ovo, moj pokušaj da bude ono što jeste marijači, ima da meksički svira muzikicu, jede načose i tako se i sve, ljudi moji. Ako ne znate, pogledajte na Google ko su marijači, pa će vam sve biti jasno, moj pokoliski će biti marijači. Ova će biti botaničarka, okej. Jesse, šta bi mogla? Engineer? Ona će da bude, a neki mehaničar. Okej, Dynamike, logično da će biti, brate, bili kopač rudnika. Tik. O, what? Mučitelj će biti, 8-bit. Arkadna mašina, mogli bi da igramo arkadne igrice na njemu, okej, dobro. O, gumball mašina, jao, dobro, okej. Okej. Bio bi pirat, dobro, Daryl bi bio pirat, okej, najlogičnije. I ona bi bila pirat, to smo svi skontali odavno. Karl, šta bi Karl bio? Geologista, pa to je oni kaže. Kopao bi brate rude i tako to u Minecraftu, okej, Jackie. Ona bi konstrukcijski radnik bila. Što on bi prodavao balone? On bi prodavao balone na ulici. Bob bi bio, brate, neki, ono, ukleti lik. Ames bi bila freezer, šta? Stu bi bio stuntman, šta je to? A, ono što skače, brate, sa ovim, da vidimo Piper, šta će biti? Aha! Molim vas, pogledajte Piper u kuhinji, zamislite da peče pite, brate, bili. Ja bi iskreno prvi išao i svaki dan bi jeo kod nje, ljudi moji, u njenoj pekari. Najlepša djevojka u celoj igrici, tako da... Like za Piper, definitivno, Stonks man, woman, okej, Frank šta bi bio, DJ, what? Kako bi DJ bio, šta? Bibi bi bila profesionalni baseball igrač. Beekeeper, dobro, Bea bi bila, brate, Beekeeper, logično. Nanny bi bio Nani, logično, okej. What? Edgar bi bio generalni direktor Bravl Starsa. Ne, ja mislim samo da bi bio lik kog niko ne gotivi jer je najveći smarač u Bravl Starsu igrici. Tako da mislim da ovo nije tačno. Griff, menadžer, okej, logično mi je to. Grom, šta bi on Grom? Daycare worker. On bi bio dadilja, brate, bili u vrtiću. A, Bonnie bi bila u cirkusu, ne mogu da verujem. Gail, a šta bi bio Gail? Janitor, šta je to veše? Ne mogu da se setim, ljudi moji. Cashier ti bi bila kasirka, Koleta će da bude kasirka, Bella će da bude bandit. Okej, ona bi bila, Ash, Trash. Trash can, znao sam da će da bude kanta za smeće, ne mogu da verujem, Lola. Movie star, opa, ona će biti filmska zvezda. I ovi će da bude lopov sa Bellom. Mandy? Kidnaperka, what? Zašto bi bila kidnaperka? Macy? Cinema worker, okej, ona bi radila u ovom bioskopu. Hank bi bio, brate, vojnik definitivno, Perla. On bi bio, brate, pećnica. Pećnica, ne bi bio ništa, on bi bio pećnica. Okej, policajac i pisac bi bili, what? Ja mislim da bi on bio, brate, Cupid, ne bi bio, on bi bio komarac, brate, mili. Posao bi mu bio da jede ljude.
Ice cream seller, novi brawler, čekaj! Novi brawler, ljudi moji, bi bio prodavac sladoleda. Pogledajte ga kako je lud, ne mogu da verujem. Ima ovaj kornet od sladoleda na svojoj njušci i definitivno mislim da bi bio prodavac sladoleda, tako da, a mislim da zaslužuje like prodavac sladoleda ako bi kupovali kod njega sladoled, a ja bi... Mortician. Mortician? Šta je Mortician? Tara. Ja mislim da je to grobar. Tara bi gledala u karte i ona bi bila onaj vidovnjak. Max. Maraton runner, on bi trčao maratone, brate! Mr. P, gospodine. Luggage carrier. On bi nosio, brate, one stvari kad dođete u hotel. Lab assistant, on bi isto u laboratoriji radio sa Rosu. Što je ubio Rosu, ej! Byron? Ne znam šta je ovo. Snake Oil, ne znam šta ovo znači. Be homeless, I guess. What? Squeak bi bio, brate, Jean. bez posla. Jean bi bio, bukvalno Jean. Znači iz lampe, čarovne lampe. Blue salesman. I on bi prodavao sladolede, ej! Šta je ovo? Nemam pojma. Buzz, šta bi bio? Lifeguard, da, bio bi spasilac na bazenu, definitivno, ljudi moji. Kakav bi on spasilac na bazenu bio? Fang? Martial arts coach. Fang bi bio martial art coach, neki, on bi bio neki trener. Baby producer, okej, okay, ne znam šta je to. Singer, Janet bi bila pevaljka, svi bi pobegli, niko ne bi mogao da sluša. Otis, artist, on bi bio umetnik, okej. Okay. Booster, da vidimo, on bi bio projektor, neki projektor, radio bi neke projekte. On bi bio meme, what? RT, da vidimo šta znači. On bi bio security, ljudi moji, lagani security. Scam business owner, ono bi bila skamarčina neka, prevarant. Cirkuški klaun, o, ne mogu da verujem, dog. Hot dog? Hot doge, znao sam, prodavao bi hot dogove, čak. On bi vozio train konduktor, znao sam. Niko? Sound producer? On bi bio muzički producent, melody. K-pop star, ona bi pevala isto. Lily bi bila scientist, okej, okay, znanstvenik, naučnik neki. Fisherman, ko je ovaj? Ovo je neki novi, brate! Spike bi bio kaktus. Houseplant, bukvalno bi bio, brate, bukvalno kućna biljka. Assassin, i krov bi bio ubica. Leon, šta bi bio Leon? Undercover spy, to bi bilo odlično, ljudi moji, a posao za njega, jel može da bude nevidljiv? I mislim da bi bio perfektan undercover spy, odnosno špijun, ljudi moji, tako da, a mislim da je ovo odlična za njega pozicija. Arsonist, ne znam šta ovo znači, ljudi moji. Meg, šta bi bila Meg? Mekanika, mehaničar, logično, Marfi. Terapeut bi bila Sandy. Chester, šta bi mogao da bude? Jester, on bi bio zabavljač, logično. Surge bi bio doktor. Party planner, pozor, ne bi bio operacijski neki, brate mili. Cordelius bi čuvao, brate, logično šta bi čuvao. Kit bi bio aktor, bio bi glumac, pa ja mogu da budem glumac, ljudi moji. I Draco je rockstar, ljudi moji. Mislim da je to što se tiče svih brawlera i nadam se da vam se svidjelo šta smo danas sve saznali. To bi bilo to što se tiče ovog videa, obavezno pogledajte prošli video ako niste, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!